Poštovani slušaoci, najzad evo ponovo vaših naših gosata koji su tu sa nama, ne zbog toga što nama trebaju, nego zbog toga što je naša ljubav i povjerenje privukla najbolju energiju koju ovi ljudi meni pruža. Dobro večer. Pružaju, jedni. Koji mene ovi ljudi pružaju. Evo meni naših gosata, dobro večer Paki Matoviću, dobro večer Pusim. I vama dobroveče, Majo Batoviću, dobroveče, Pusim. Bajo Matović. Bajo Matović i Pako Matović. Dobroveče svima vama. Dobroveče i sa moje strane. Hvala vam što ste došli, veliko je vrijeme na polju, nije nevrijeme, nego je po ovom vremenu što ste došli, ne pada ništa, mirno je. Ne pada, jel ništa. Hvala vam što ste došli, po ovom lipom vremenu. Po ovom lipom vremenu ste to. Vi ste već treći put. Imali smo malih problema, ali... Kako poznajemo dobro Podgoricu, onda smo ipak uspjeli da se snađemo i da a dođemo. A koji vam je bio problem? Rekli ste mi krokodil. Pa krokodil, pa dolje je bio ovo sunce, što se nije moglo gledati kad ne grije i tako. Napao vas je krokodil, rekli ste mi. Zaustavio vam je auto, tražio dokumenta. Ne, nego je samo napao krokodil, mi smo stali da snimimo to čudo na cesti. Mi smo stali autom. Da snimimo čudo na cesti. Imate tu mogućnost da stanete nekad autom, a da nije su semafori. Da. Znači, krokodil, vi ste stali. I mi smo stali, ja sam izašao čisto da vidim da li sam udario branikom u neki asfalt. Nisam bio siguran. Jeste, i kako sam izašao, tako je došao krokodil i skočio gospodin, na mene. Gospodin krokodil. Gospodin krokodil je došao, jeli? I on da. Je skočio na vas. Brat je, bas je primio, odnosno prihvatio, popeo se na haubu, htio je da usnijem i krokodila. Jer to je bila scena da ga izbacimo na YouTube. Ja sam se popeo gore na krov i onda sam izbušio rupu oko svojih noga i upao sam dolje u auto. Izvukao veliki nožić. I onda sam se vratio tu i zakačio ga po nogu, Poreba, on je imao baš veliku nogu. On je zakačio nožem krokodila po rebara. Kako je sio da pomogne svojoj nozi, znači nije znao što se dešava, ja sam za to vrijeme uspio da pobjegne nekih 20 metara. Ali on leti kao brzino metka, znači on je stvarno vidio svoju nogu i ona je... potrčao za mnom. Vi ste ga ogulili s tim nožem. Onda sam ga ja ogulio, ja sam se popio na jedno drvo i kako je on prilazio, ja sam mu nogama ogulio glavu. Vi ste, i kad ste mu ogulili glavu... Pobiješnio. Nije samo zbog toga, nego i niste dovoljno jeli, a i prošlo je dosta vremena. I onda niste ni imali dovoljno snage i onda vas je zgrabio. Vas? Da, zgrabio i mene i drugo. I vi, skačete, ja sam, pobježite s drveta. Pazi, ja sam onda gledao taj njegov stisak je jačine helikoptera. Znači, to je tolike jačine da je kad te ugrize, isto kao kad vidiš helikopter da se odvaja od zemlje. Vi ste skočili iz drveta, drvo je ostalo da se snimi. Ne, on je preletio. On je toga drva preletio na naredno drvo nekih 20 metara. Tu su sove bile, vi ste mi rekli, tu su bile sove koje su krokodilu govorile da bježi. Da bježi i da ne može njega da ufati. Pa krokodil se bio raspomamio kako je bio ranjen. Počeo je da bije glavom svuda okolo. Znači, A njemu je glava oguljena bila? Njemu je bila potpuno oguljena glava, ništa nije vidio i samo je srljao u propad. Uzid. On je udarao glavom uzid. I to je trajalo, pa jesino 10-15 minuta je on udarao svojom glavom. I vi ste pozvali meke. Jer se iznervirao što to nije u startu primijetio. I kako ste vi pobjegli od njega? Sjeli u auto, vaš Renault Spaček? Spaček i utekao sam. E pa dobro, mi došli. Konačno da počnemo razgovor poslije ove zaista dramatične situacije. Pa nije to ništa, to je jedan običaj naš dan, mi tako i radimo. White beauty. Ono zbog čega sam vas ja pozvao, to vaša mi je sestra rekla, vi znate Dušanka, vaša sestra je sa mnom u dobrim, ne mogu reći dobrim, nego izvrsnim odnosima.
baš se družimo i poznajemo i uglavnom baš smo dobri prijatelji. I ona mi je rekla, što mi ne pozoveš braću, jedu krep papir. I rekao, ajde da vas pozovem, vi ste donijeli krep papir, mi je rekla da jedete. I rekao da ajde, zvaću vas. I možete li za naše slušalce pa da pojasnite zašto jedete krep papir, odakle ta fobija? Pa nije to jedina fobija, to se evo već 3-4 godine taj krep papir pojavljuje u raznim marketima. Neko ga je probao, neko nije, ja znam, mnoge ljude ga stavljaju na staklo, a neko ga drži tamo daleko, gdje se leb drži. Gore. Tako da je on postojao stvarno i to je... I to se jede. Ma ništa, on se, kako je to neko donio zamotane kolače. U kuću, u to, tako je bilo to, kao djeci nama zanimljivo da jedemo taj znači, krep. Znači Dušanka ne laže. Ne laže, ne laže. Ne laže Dušanka je dobro stvorenje. Ali nisu to. Ona vas voli. Ja znam. Rekla mi je da ste se ljutili na nju. Znam ja Dušanku, dobro. Da ste se ljutili, da ste mislili da se prokurvala. Ona se nije prokurvala, ja vam to tvrdim. Ja se na nju ne ljutim. Vaš brat se ljuti. Brat se ljuti, ja pa, pazi, se ne ljutim. Pa pazi, ako ti ona u startu kaže da želi da bude kurva, I ona je dobra cura, ja to garantujem. Ti to moraš da joj kažeš da tako se ne ponaša, jer stvarno to je mnogo. U startu ja sam uz nju. Dušanka je dobro stvorenje. Ma dobro stvorenje. I ona vas voli, plače, priča mi kako jedete krem papir i plače. Ovo što smo probali, ovaj krem papir da jedemo, to je stvarno... Stvar vaša događaj i događaj ove godine što je bio. Dobro, evo mi smo se dogovorili da vi za naše slušalce pojedete po jedan komad krep papira i da evo ja sam tu donio. Od kojeg proizvođača je taj krep? Lakovo, Lakovo. Jer ja ne jedem sa kiselinom vegetarijanac. Evo tamo za naše slušalce, hoćete vi zeleni da. Ili... Daj zeleni. Evo vama krep papir, daj, a onda mogu ja. Crveni. Evo, izvolite, dragi slušalci, evo braća Malović, za vas jedu... Pa nismo ni pričali ni dok li idemo, ni kako idemo, ni kad smo... Znači, ovo je kao neka predigra... Pa ja sam mislio samo da pojedemo krem papir. Pa ajde, kad kažeš... A samo da se jede krem papir. Samo da jedemo krem papir. Pa dobro, mislim, ako jeste samo... Vi mislili da je to... Vama je to bilo interesantno da mi dođemo da pojedemo krem papir. Da, jer mi je Dušanka zamolila, ako možda me pomiriš braćom, ona je tu. A ona je tu. Ona je došla, sakrila se. Ona ne priredila iznenađenje. Jeste. Dušanka nam je priredila iznenađenje. Hoćete li da je pozovem da vi pazi, se ljuti na nju? Ona sad pazi tu dječicu tamo s polja i da ne bi ulazila ovamo ili kvarila na program. Ja ne želim ni da je gledam. Da li imam ja vašu dozvolu da se pomirite neka i sa vašom sestrom? Neka ide slobodno. Hoćete se pomirite sa sestrom? Ne. Večeras nema toga. Vi nećete. Nikako. Ja Dušanka. Uđe. Jesi se ti isto posvađao sa njom? Jesam, ali ja... Dušanka. Ja ne mogu a da se ne pomirim s njom. Dušanka. Sad ću ja da je zovem. Dođi! Braćo! Braćo, striče. Molim!